Pouke starca Tadeja, odnosno oca Jojina. Jedna sestra kaže da redovno ide u crkvu da se trudi, da veruje da je krstila decu, međutim njen muž ne pristaje i ne želi da se venča s njom u crkvi. Da li joj savjetujete da i ona prestane da ide u crkvu i da se pričešće? Šta u takvoj situaciji? Da ide u crkvu, moli se Bogu, a muža da prijavi ocu Milošu, pa će se on s njim raspraviti, kaže otac je. To je neki opasan otac. Kako da se ponaša čovjek koji je pravoslavni hrišćan ako su svi drugi u porodici u kojoj on živi nehrišćani i ako ga ismevaju? On se ponaša kao hrišćan, ali im mnogo ne priča da ih ne davi na nekružu da je gnjavator. Mora da se ponaša kao hrišćan, a raduje se kad ga ruže, jer kaže se u Svetom pismu blago tome da koga reknu razne pogodne stvari, radujte se, veselite se, takvih je plata na nebesima. Imate li neku poruku za porodice koje imaju puno dece, kako da se bore protiv iskušenja u ova teška vremena? Neka imaju dovoljno dece, pa neka jedu hljeba i čaja, da ima više Srba. Ne bojte se, Bog promišlja i hrani i ptice nebeske, e da li one oru i žanju, ne sekirajte se. Bog će dati da se sve to sredi. Samo neka ima djece. Evo danas ispovedam cijeli dan, sve jedinac, jedinac kod Srba, a oni sve 17, 20, 21, pa će biti čije su ovce, toga i planina. Vidite vi Srbi 40 i 50 godina, a ne oženjeni. Šta će sad da rade? Stanje je užasno, nešto se mora promeniti. Kako pomoći onima koji su nekršteni, umrli i onima koji su izvršili samoubistvo? Može da se zapali sveća i da se usmeno moli, ali ne možeš svešteniku da daš da unosi ime u oltar. To je velika tajna duboka. Ima tu raznih slučajeva. Na primjer, svetiteljka je postala ona što je skočila s mosta u reku da je na oskvrne nezdobošci. To su sve različite motivacije. Ima li neki poseban način molitve za one koji su kršteni, a otpali od pravoslavlja? Ima molitva, treba oni da se vrate. To ti je zabludjeli sin. Možete da se molite za njih. Zabludeli sin može da se vrati i opet postaje sin ocu. Nije sve izgubljeno dok ne umre, a ako umre kao jeretik, više nema pomoći. Praštite našim sestrama, grešnim jednim drugima, se u miru pomolimo, da naša molitva bude Bogu ugodna. Evo, braći i sestri, danas slavimo svetog apostola i evanđelista Marka. Treća nedelja po Vaskrsu. I evo svedočanstvo, znači, milosrdnice su krenule da pomažu telo Isusovo. Još nisu znali da je Vaskrsao. I onda se pitaju ko će nam odvaliti kamen. Da su one imale današnju psihologiju današnjeg čoveka, nezverenog i uplašenog, one ne bi ni otišle na grob. Razmišljali bi o kamenu i rekli bi to, ko će to sad odvali i ostale kod kuće. Međutim, što kaže, one su upravljene blagodaću Duha Svetoga, otišle sa nadom i verom i onda po čudu Bože, Gospode Vaskrsao, i angel je odvalio kamen, koji je bio veoma velik, znači čovjek nije taj kamen mogao da skloni. Znači, Gospod od nas traži da imamo veru, nadu i strpljenje. I za ovo poslednje vremena dao je samo jedan savjet, znači da naša srca ne otežaju od jela i pića i od briga ovoga sveta. Upravo ono s čime se mi, što kažem, zamajavamo stalno, sa brigama ovoga sveta. I to je to što u nama pravi, što kažem, strahove i mnogi se ljudi pokolebe i onda uvere. I otpadno, a Gospod baš traži sad da budemo čvrsti, da budemo revnosni, da sad ne odstupamo od molitve i da imamo rasuđivanje.
Ljudi su danas jako zbunjeni. Kad pitate jednog sveštenika za koga smem da se molim, nipošto nemojte za grešnike da se molite, nemojte ovo, nemojte ovo. Pitate drugo, on kaže, pa za grešnike treba najviše da se molim. A na trećem on kaže, pa stradat ćete. I onda se ljudi izbunjuju. Znači, potrebno da imamo rasuđivanje. A kako ćemo da steknemo rasuđivanje? Pa steći ćemo tako što čitamo Sveto pismo, što čitamo Novi Zavet i što čitamo Psaltir. Stalno čitajući to prečišćavamo naš um i stalnim pričešćem. Znači, moramo da živimo tako da možemo da se pričešćemo. Jer bez Svetog pričešća mi ne možemo da razumemo ni jednu rečenicu Svetog pisma. To je sve tako povezano. Znači, biti zaista u zajednici, biti u crkvi, to ne znači da dođemo kad se neko venčava i umire ili krštava, nego da smo svake nedelje na liturgiji i kad god možemo, znači praznik ovako, nam to dozvoljava naš posao. Da smo stalno ispoveđeni da živimo u zakonu Božjem. A ceo zakon visi o jednoj rečenici, znači da ne činimo nikome ono što ne želimo nama da se čini. To su vrlo jednostavne stvari. Nema tu nikakve filozofije. Ne treba pročitamo 500.000 knjiga da bi ovo radili. I ako to radimo, nemamo čega da se bojimo, onda ćemo biti malo stadi. A Gospod je rekao, ne boj se malo stadi, jer je Otac moj odlučio da vam da carstvo. Cilj našeg života jeste naše spasenje, da se spasimo. Kako ćemo spasiti? Pa, ako zadobijemo blagodat Duha Svetog. A kako ćemo zadobiti blagodat? Pa dobit ćemo molitvom, svetim tajnama i dobrim delima Hrista radi. To su tri načina. Sve što radimo kao za Gospoda. I to u kući, za muža, za dete, kao za Gospoda. I na poslu, za šefa, kao za Gospoda. Ma kakav taj šef bio. A ne da stalno ropćemo ovaj, ovakav, onaj, onakav, tako da mi onda sebi stvaramo problem. Stalno stvaramo sami sebi problem. 99,9% svih naših problema potiču od nas. Zato je potpuno pogrešno da mi gledamo stalno na drugu stranu i da nekoga krivimo. Ko to radi, taj je već pao pod uticaj, pod veliki uticaj satana. Znači, ovako, ako se tako okrenemo i ako budemo u malom stanu, živećemo u radosti sada i u vekovima.